Dragana Balić i ja već 2 godine radimo na sertifikaciji prve škole tantre u ovom delu Evrope i sada pre nedelju dana, tačnije 10. marta, naša prva generacija koja broji 10 polaznika je krenula na taj put transformacije. Program smo koncipirale tako da se sastoji iz 4 modula. Modul je namenjen svima bez obzira na to da li žele da budu instruktori joge i tantre ili prosto žele da praktikuju ovu drevnu veštinu. Dakle, svako može da nam se pridruži u roku tih meseci i po dana, da iskusi i da uđe uopšte u sve tantre i da nekako oseti, jer je tantra vrlo iskustvena, šta ona znači i kako može da unapredi naš život. Koji ne znaju, da razmislimo šta je tantra zapravo. Tantra je drevna filozofija ili tehnologija koja može da unapredi naš život. Iz tantre su se razvile i joga i različiti stilovi joge i zapravo radimo sa svojom energijom, kreativnom životnom energijom koja je naše zapravo gnezdo našeg najvećeg potencijala i odakle možemo da budimo tu energiju i da je podižemo na više nivoe svesnosti i da samim tim unapređujemo svoj život. Kada govorimo ne o tantričkim znanjima, oni se više odnose na seksualnost i na tu svesnu ili kako se još drugačije naziva sveta seksualnost, jer smo mi u našim tokom naših života učili da je seksualnost potpuno odvojena od duhovnosti. Ovde kroz tantru učimo da su duhovnost i seksualnost vrlo bliske, te da kroz tu jednu seksualno iskustvo možemo da dosegnemo i duhovnu spoznaju i sami sa sobom, ali i u partnerskim odnosima. Naravno, u savremenom dobu postoje brojne predrasude koje se tiču tantre i uglavnom su to upiti da li radimo tantričke seanse i masaže. Ne, mi se ne bavimo tantričkim masažama, već se bavimo edukacijom. Tantričke masaže kao takve postoje i to je geslo i produkt neotantričkih učenja koje su iz savremenog, dakle iz 20. veka, dok je tantra baš drevna veština. Ovo neotantričko učenje koje se tako tu ustoličilo kao da kažemo tantričko znanje, a tiče se tantričke masaže, kod nas još uvek nema adekvatnu primenu, a inače takođe se radi sa seksualnom energijom koja se podiže u više energetske centre i nema za cilj nikakvu vrstu zadovoljstva u smislu zadovoljenja nižih čakri ili te vrste iskustava, već opet podižemo tu energiju isto sa ciljem spoznaje. Ali eto, mi se ne bavimo tim, mi se bavimo edukacijom. Imamo segment u kome ćemo pomenuti u školi i tantričku masažu kada budemo govorili o neotantri, ali apsolutno se ne bavimo tom vrstom seansi.